Dobar dan, poštovani gledaoci. Gost emisije Bez pardona je gospodin Zdravko Ponoš, predsjednik Pokreta Srce. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Da li se vi možete složiti sa ocenama da se u Srbiji trenutno dešavaju tektonske promjene na političkoj sceni? Nema dileme da su u pitanju velike promjene i da je proces nepovratan, da stvari neće da se vrate tamo gde su bile pre mjesec i po dana. Protesti koji su usledili posle tragičnih događaja u kojima smo izgubili decu su promenili Srbiju. To je proces koji ova vlast više ne zna i ne može da zaustavi niti da preokrene tok. Vidi se u kom smeru ovo ide i to svakako je, možda se kaže da je Srbija konačno na dobrom putu. Ali kakve su rezultate doneli protesti protiv nasilja, budući da nema konkretnih popuštanja prema zahtevima opozicije od strane aktualne vlasti? Pa doneli su ono što je najvažnije, a to je jačanje svesti građana o moći, o snazi tog građanskog protesta. Postojala je naravno opasnost i rizik da, kao i svi protesti, kad neko krene da ih organizuje, da to nekako u nekom momentu izgubi na snazi, da neko proba to da manipuliše. Ovde se to nije desilo. Do sada nije se desilo zato što je motiv koji je pokrenuo to ljude veći od svake politike. I to ne može niko tek tako da izmanipuliše i kad bi hteo. Uveren sam da oni koji sad organizuju ovaj protest i nemaju takvu nameru, ako i ima neki tehnički posrtanja, to nije oštetilo ovaj protest. U isto vreme, čini mi se da sve ono što režim do sada radi, da je u stvari veliki akumulator i generator energije za ovaj protest. Oni su sve uradili pogrešno, oni su antagonizirali dodatno te ljude koji su na ulici i koji možda nisu imali ni jasnu političku ideju. Imali su samo taj osjećaj da treba nešto da se kaže protiv nasilja. Sad će već artikuliše i politička dimenzija svega toga, vrlo jasna, a tome je doprinio ovaj režim. Nerazumnim ponašanjem, napadima na učesnike tog protesta, neuspelim pokušajem da napravi kontramiting, napadom na javne ličnosti, ako tako možda se kaže, Bakarecov poziv glumcima na dijalog je dao rezultat. To kako je on njih napao je te ljude pokrenuo da izađu da ih kažu oni koju više nego što bi možda rekli u tom momentu. Sad, govorit ćemo i o tome što ste pomenuli da ne može doći do manipulacije protestima, ali hajde kada ste se već dotakli te teme, šta nam govori ta promjena retorike vlasti od početka protesta pa sve do sada? Dakle, stiče se utisak da su sve agresivniji napadi na učesnike protesta od strane aktera vladajuće stranke. Nisam siguran da su sve agresivniji, nego vlast se traži. Nema ona odgovor na ovo. Oni su na početku krenuli bahato dosta i napali su učesnike protesta. Nisam siguran da bi ih danas nazvali hijenama, kao što je urađeno pre par nedelja, ali taj pokušaj da se ponekad smiri ton, da se govori da to više nije šačica, nego da je to ozbiljan broj ljudi, to ih ne drži dugo. Oni se brzo vrate na fabrička podešavanja. Moram prosto da vas pitam, Sandra Božić, potpredsednica Skupštine Srbije, je izjavila da je Milan Marić, koji je govorio na prethodnom protestu, ustaško đubre, zar to nije agresivnije? Jeste, naravno, mislim da nije to baš merilo šta kažu ti polaznici Partijske akademije SNS-a. Oni su samo tome učeni, oni ne znaju drugačije da govore. Govorim onima koji su stvarni megafoni ove vlasti, to su ovi koji nastupaju u jutarnjim programima, redovno, to je Vučićević, to je Nebojša Krstić i takvi, treba sluškivati njihov ton. Ovi koji ste njih pomenuli ne znaju drugačije. Dakle, pravite razliku, imate prvu postavku Srpske napredne stranke, drugu postavku, to hoćete da gažete. Da, jer ono što govori Vučićević, ujutro to kaže Vučić naveč. To je wording koji je usaglašen u najužem krugu. To dok stigne do ove dečurlije, to prođe neko vreme. Ali da se ne zanosimo, ta njihova oscilacija u retorici je samo oscilacija, kurs se nije promenio, to se najbolje vidi i po ovim najnovim fotografijama gde je Vučić banči sa Šešeljom, on se potpuno vratio na fabrička podešavanja, na politiku
koja je u stvari ona politika hleba za 3 dinara, 3 dinara jeftinije ili 3 dinara ukupno, sasvim svejedno. To je jedna jeftina demagogija i pokazuje se ta vlast u onom prirodnom izdanju. To je to. I kad je Vučić odlučio da u nekoj emisiji nastupa razumno ili kad je imao kontramiting pa prvih nekoliko rečenica progovori onako kako je naučeno i kako mu je sugerisano da to ima smisla, posle nekog vremena on se vrati ono svoje prirodno ja. I to njegovo prirodno ja, to je ono što motiviše ljude da izađu na ulicu i da budu svesni da ničemu ne može da se veruje, da nikome ne može da se veruje za ove vlasti i da će sigurno biti gore. U isto vreme, mislim da je i uspeh što je protest nastavio da živi i ne može tako više ni da se ugasi, čak i da neko to želi, to je nešto što dodatno motiviše ljude i pokazuje da to ima smisla. Sad je izaći na protest im. Sad je to kao nekad da su se ljudi plašili da izađu pa da kažu a šta ću ja, tamo su neki političari. To više nije tema. Svako ko ima nešto da kaže i ko je razuman, ko je dostojanstven, izlazi na tu ulicu, bez obzira na generaciju. I činjenica da sad imamo studente na ulici konačno, posle dugo vremena, pokazuje energiju tog protesta i ovo neće da stane. To ne može da se zaustavi nikakvim manipulacijama. Podizanje tona, pokušajem hleba za 3 dinara, jutarnjim, večernjim emisijama, otkazivanjem, ništa to više neće da se promeni. Kako komentarišete nove mere Vlade Republike Srbije? Da li je to negde bilo možda i predvidivo? Kao što znate, bila je neka silna najava da će se obratiti javnosti zajedno Ana Brnabić i Vučić, neki ljudi su od toga imali neka očekivanja. Tu nije bilo razloga da se bilo šta očekuje, nikakve tu mere nisu bitne donete. To je bila ta demagoška priča o jeftinom hlebu i, ne znam, parama za decu, pa sve je to samo nešto što će nas dalje strovaliti u ekonomsku dubiozu koja je očigledna. Ovaj režim nema mehanizme da opravi ovo društvo, oni su ga toliko nepovratno pokvarili što se tiče njihovih kapaciteta da ga opravi. Jer ima tih nekoliko mehanizama kojim oni vladaju ili što obeležava njihovu vlast. Alavo, alavije, SNS. Nekompetentno, nekompetentnije, SNS. Bahato, bahatije, SNS. I to ne može da bude drugačije. A sada, da li to znači, odnosno da li mere Vlade Republike Srbije i znače da je Srpska napredna stranka već krenula u predizbornu kampanju? SNS je uvijek u predizbornoj kampanji. Ja mislim da je SNS i Vučić, da je prošao, ako to može vojničkim rečnikom da se kaže, oni su prošli Staljingrad. Ova priča je promenila tok, to više nikad neće da ide u tom smeru. Ovo sad ide prema Berlinu. Pitanje je koliko će nam vremena trebati da se tamo stigne. Njihovi ljudi već opet tim rečnikom sklanjaju zlato, evakuišu se pacovskim kanalima, on gura decu na ulice da se bore za njega, on drhtavim rukama namješta naočare u svojoj Vučićevoj jazbini, a on ne može više da se zaustavi. E sada, ipak da se vratim na prethodno pitanje, zašto to kažem? Zato što uvek je u prethodnim situacijama bilo pred najavu nekih izbora da se ipak deli određeni novac do kraja godine i u intervalima, pa prema ovim merama Vlade Republike Srbije raspodeli novca koje očekuje građane, da li, kada biste vi, recimo, očekivali izbore, da li možete nešto da prognozirate, da će biti raspisan? Ne, pre te mere neće dati rezultat, jer zar neko stvarno misli da će ovi ljudi na ulici da promene raspoloženje zato što je hleb jeftiniji? To neće dati rezultat ni kod mekog glasačkog tela SNS. To neće verovatno dati rezultat ni kod onih ljudi koji su došli u Beograd na kontramiting i onda ih je kiša rasterala. Kad bi oni hteli izbore, verovatno sutra. Ali tih izbora neće biti, njima trebaju izbori da bi to odvuklo ljude sa ulice, da bi promenilo fokus, pažnju, da bi unelo disonantne tonove unutar opozicije koja bi onda u predizbornoj kampanji bila usmerena i na konkurenciju unutar nekog ideološkog spektra, a ne na režim, i zato oni pokušavaju da nametnu temu izbora. I mislim da je to jedan od indikatora preko koga možda se prati ponašanje opozicije. Ko je prava opozicija, ko neke druge stvari ima na pameti, prava opozicija neće zagristi tu lizalicu
ajmo na izbore sad i odmah, jer to ništa ne bi promenilo. Izbore koje organizuje Vučić na tradicionalan prevarantski način, te izbore ne može niko da dobije osim njega. On vlada sistemom nameštenih izbora. On neće dobiti priliku da te izbore organizuje republičke još nekoliko meseci. Neće mu dati njegovi strani mentori, jer im duguje još uvek nešto da im završi. Ono što postoji rizik da mu dozvole, to je da održe neke druge izbore. Neke lokalne izbore, recimo u Beogradu. To isto može da odvuče pažnju. Ali ti izbori, bez obzira što ima tu priča kao tu bi opozicija prošla dobro, pa trebala i na prošlim izborima da prođe dobro, pa je pitanje zašto nije prošla i ko je kriv. I tu bi bilo potrebe i mogućnosti da se stvar debelo analizira, da se nešto nauči pre nego što se ide na nove prevremene izbore koji Vučiću baš sad u ovom momentu trebaju. Nadam se da kolege iz opozicije neće nasesti ni na to. Počeo je ovaj narod da radi jedan veliki posao na ulici. Ne treba ga ometati da završi taj posao. Da li je upravo najava izbora može biti manipulativna po opoziciju? Pa tu manipulaciju će zagristi onaj koji je sklon tome da bude izmanipulisan ili saučesnik. Sada, kada govorimo o zahtevima, vi ste već govorili o tome da ste vi za traženje i tehničke vlade i ostavke predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Međutim, imamo ignorisanje zahteva. Kako vi posmatrate i komentarišete uopšte zahteve i ignorisanje vlade Republike Srbije? Pa nisam siguran da se radi o ignorisanju. Ako ste primetili, Vučić je najnervoznije reagovao upravo na taj zahtev, odnosno stav da Srbiju iz ove krize može da izvede samo period sa prelaznom vladom. Jedino ga to brine. On je nametnuo tezu o Gašiću, kao ne da on Gašića nipošto. Pa Gašića mu je najlakše da da i daće ga. U okviru ovog seta zahteva iza koji stoji ovaj protest i koji svakako treba da budu prva tačka koja mora da se ostvari, o njoj nema pregovora, on se uhvatio za Gašića. Svako ko razume stvari zna da je Gašić tu najmanje važan, jer umjesto Gašića bit će drugi. Tu su realno jedino važni zahtevi, gašenje ovih televizija, a sve ostalo što je samo personalna zamena, to ne znači mnogo, ali sve mora da se završi. Međutim, on je svaki put vrlo nervozno odgovorio na ideju prelazne vlade, jer zna da prelazna vlada koja bi pripremila izborne uslove na kojima on ne može da manipuliše, je smrt u ovom režimu. Svaki put je na to reagovao i nikad nije ignorisao, obratite pažnju. Svaki put me prozvao i odgovorio da to ne dolazi u obzir. Da će on radije, on se čovjek cenka sa svoj, nudi svoj život u zamenu za prelaznu vladu. Šta će kome njegov život? A i on ne zna šta će s njim. Ali oprostite, molim vas, rekli ste da vidite popuštanje. Ja ne vidim gde je došlo do popuštanja ovih zahtjeva. Vidi se u nekim gestovima da je on spreman, pa nudi taj dijalog između ostalog. Taj dijalog je isto naravno prevara. Najave prekompozicije vlade su isto nešto što on sad gleda kako će to proći na istraživanjima, na fokus grupama. Pojavljivanje naprasno nekih fotografija gde je on obilazio, ne znam, crkve i stratišta, pokazuju da razume koliko je to što je uradio bilo neprimereno tom dešavanju. Priča da se Željko Mitrović dogovorio s njim da ukine reality je isto jedno opipavanje terena i razumevanje da je i njegovo glasačko telo dosta nervozno reaguje na tu činjenicu. Pa i oni ljudi vide da je to potpuno otrovalo ovo društvo. Ali vidite da se reality program nije ugasio, odnosno on se zvanično završio. On pokušava da kupi vreme. On se zvanično završio, ali sada imamo emisije koje idu iz veče u veče i komentare i pojavljivanje istih tih ljudi koji su učestvovali. To je jedna stvar. Druga stvar, imali smo od popuštanja zahteva jedino malo nešto otvaranje sa RTS-a i izveštavanje dva puta sa protesta, ako i to možemo nazvati da je popuštanje i otvaranje. Svakako ste upravo. Zato je to nešto čemu ne treba verovati. To što će on da ukine reality koje se zove Zadruga, a posle će otvoriti novi koji se zove Zadruga 1, to ništa ne menja. Zato ja i govorim o prelaznoj vladi. Otvoriti televiziju Informer. Ali svakako treba istrajati na ispunjenju ovih zahteva. Znate, prava Zadruga je to društvo koje se sinoć slikalo, Šešelj i Vučić. Dok god ti zadrugari rade zajedno i dok su god blizu vlasti,
oni će pokušati da od Srbije naprave zadrugu. I kad god se oni bili na vlasti, Srbija ličila na zadrugu. To ne možemo da se pomirimo s tim, nema neke zadruge na Pinku pa smo rešili stvari. Nismo. Tek njihov odlazak sa vlasti rešava stvari u Srbiji. Kada govorimo o zahtjevima sa protesta, opozicija je dala rok do četvrtka u ponoć da se ispune svi zahtjevi sa protesta, pa ukoliko do toga ne dođe da se krene u radikalizaciju protesta. Tako je barem najavio narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta i rekao da će doći do blokade saobraćajnica, mostova i tako dalje. Za koju ste vi meru? Da li je ta radikalizacija po vama isuviše, kako neki ocenjuju, radikalna ili je neophodna? Ja ne bih to da komentarišem. Ja ne znam da li je to finalna odluka organizatora protesta. Ne, ili to je samo za sada jedno mišljenje, to nije finalno. Zato ja ne bih polemisao sa tim mišljenjem, ne želim da komplikujem posao ljudima koji se bave organizacijom protesta. Kao što vam je verovatno poznato, Srbija Centar i ja nismo uključeni u to. Jeste. Zato što oni koji su odlučili da naprave taj organizacioni odbor, primenili su kriterijum da unutra budu samo kolege iz opozicije koji su u parlamentu. Ja nisam siguran koliko je to optimalan format, ali ja ga poštujem i ne želim nijednim komentarom da im komplikujem posao koji rade. I svakako ne bih polemisao sa jednim od tih mišljenja. Vidjet ćemo šta će biti sljedećeg vikenda i ja i moje kolege iz Srbija Centra učestvujemo u protestima kao i svi građani i ne želim da napravim bilo koju komplikaciju. Dobro, hajde, ja ću probati onda drugačije da formulišem pitanje. Dakle, ukoliko se ne ispune zahtevi, da li ste spremni kao pokret Srbija Centar da ipak učestvujete i u radikalnim merama koje će opozicija sprovesti? Učestvujemo ćemo u svemu u čemu učestvuju desetine hiljada građana Srbije. Takođe, možemo čuti često da vlast, odnosno da opozicioni lideri kažu da vlast ne razume šta narod želi. Ili u Skupštini Srbije možemo i čuti narodne poslanike koji kažu da li razumete šta se traži, da li razumete i tako dalje. Da li mislite da ova vlast zaista ne razume šta narod želi, šta se traži od njih ili je to, kako da vam kažem, vrlo svesna igra nerova i strpljenja? Znate, ova vlast je skoncentrisana u vrlo uskom krugu ljudi. Ljudi koji diskutuju u Skupštini, oni su više telali te uske grupe ljudi, ne odlučuju oni ni o čemu. Oni su tu poslati da to prepričaju, vidite po tome da su to naučeni tekstovi, da je to dosta površno, osim par njih. Taj uzak krug i tekako dobro razume o čemu se radi i oni znaju da je prošao Staljingrad. I kao što rekao, prepakuju one stvari, gledaju kako to da završe, osluškuju raspoloženje ljudi koji su iz sveta biznisa koje su oni stvorili i sa kojima praktično upravljaju Srbijom ovih prethodnih godina. Oni jako dobro razumeju, ali oni nemaju odgovor na ovo sve što se dešava. Nemaju odgovor ne zato što, jednim delom zato što ju ne znaju bolje, ali to što je interes naroda nije njihov interes. Ovo nije vlast koja je usmerena na to da ovo društvo postane bolje, bogatije, pravednije, da ova zemlja bude na evropskom putu. To ne govorimo o Evropskoj uniji kao o novoj religiji, nego govorimo o nečemu što je simbol uređenijeg i pravednijeg društva, prosperitetnijeg društva, društva iz kojeg se ne ide zato što je tu loše, nego se ide zato što ima i bolje, pa ćeš se vratiti, ne beži se odatle. Oni znaju šta je po sredi i oni to ne žele da menjaju. Kad bi Srbija bila deo Evropske unije, ne bi mogao ovako da se vlada. I za njih ne bi bilo mesto. A da li je neophodno da Srbija bude u Evropskoj uniji i da se ne bi ovako vladala? Ne, Srbija neće biti u Evropskoj uniji ako se bude ovako vladala. Ako oni budu ovako vladali. Zato oni iskreno i suštinski nikad nisu ni vodili zemlju u tom pravcu. Oni zemlju vode ka centralnoj Aziji, a ne ka Evropskoj uniji. Pa dobro, koliko na Srbiju utiču i na ovu krizu generalno strani utice? Pa utiču, sve ti je, kao što kažu, jedno globalno selo u kome je sve isprepleteno i utiče, pa na kraju mi nismo neka, možda smo evropska periferija, nažalost, ali smo periferija sveta. I sve ono što se dešava na evropskom tlu
pre svega mislim na rat u Ukrajini i na ekonomske potrese u Evropi, koji su delom izazvani tim ratom, pita kako utiče na Srbiju. Pa kad veliki igrači u Srbiji imaju kijavicu, Srbija dobije upalu pluća, uvijek je tako bilo. Pogotovo kad ima vlast koja je nekompetentna, nezrla, koja se ponaša neodgovorno i menja stavove od danas do sutra, pa verovatno ste primetili da Vučić pazari oružje, zavisi od toga gde želi da stekne naklonost u kojoj metropoli. Ali koliko ima stranog uticaja u Srbiji, u smislu, izjavili ste da se ne bi ovako vladalo da smo mi u Europskoj uniji. Da li je neophodno, dakle, bilo ko da je na vlasti, ne mora to da bude sad trenutno Srpska napredna stranka, evo da je vaša stranka, da li mislite da bi bilo neophodno da smo u Europskoj uniji? To želim da znam. Nije neophodno, ali mi smo duboko urušeno društvo. Znate, kad je Mislite da nam je asistencija njihova u ovom trenutku urušenosti? Bila bi itekako blagotvorna, znate zbog čega? Zato što kad je Milošević otišao državna uprava, javna preduzeća, imali su sačuvan tehnokratski nivo koji je mogao vrlo brzo da funkcioniše i bio je funkcionalan čak tokom rata. Pa EPS je vrlo dobro nosio sistem i za vreme bombardovanja. Sećate se da smo za času obnavljali mrežu. Ova vlast je temeljno uništila sve. Oni su spustili svoje nekompetentne i neškolovane i neodgovarajuće kadrove do nivoa mlađeg referenta u državnoj upravi. To je sad jako, jako teško da se opravi. Može, naravno. Uništili su školstvo, zdravstvo, sve što su dotakli, sve se osušilo. Blagotvorno bi bilo da se prihvatimo za nešto što je institucionalno uređenije i što daje dobre mustre. Naravno, to nije garancija da će sve biti i brzo, i dobro, i konačno u redu, kao što ni tamo nije u redu. Pa i Orban i u Europskoj uniji, pa njegov sistem vladanja daleko od toga da treba da nam bude model vlasti. Znači, s druge strane govori i o tome da ulazak u Evropsku uniju da nije potpuno predavanje u tuđe ruke suvereniteta, u stvari nije predavanje, to se vidi i na tom mađarskom primeru. Ali ako je ova vlast bila simbol puta u Evropsku uniju, onda nikad tamo ne treba da stignemo. Ja samo hoću da kažem da nije, niti će biti, ako ostalo još koji mjesec. Ovdje ćemo napraviti pauzu, idemo na kratke reklame. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo razgovor. Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju Bez portona. Gospodine Ponoš, kada govorimo o tom stranim uticajima i stranim pomagačima, da se mi ostvarimo kao društvo i da stanemo na noge i ozdravimo naše firme i institucije, ministarka Đedović je najavila novi nadzorni odbor u EPS-u i između ostalog članovi su pojačani timom iz Norveške. Dakle, da li je neophodno da mi imamo i stručnjak iz Norveške, budući da neki naši analitičari i ekonomisti i stručnjaci iz upravo te oblasti smatraju da imamo dovoljno kompetentnih ljudi? Nikad ne smeta kad se uključi neko strano znanje. Ovde se govori i o elementima upravljanja, a to je sad malo delikatnija stvar. Intrigantno je ta činjenica da sad neki stranci ulaze u nadzorni odbor, međutim, mnogo je važnije ono što se dešava sa transformacijom EPS-a. Pa neki kažu da je upravo i to povezano. Pa naravno da je povezano, ali kažem, šta suštinski stoji iza toga? Transformacija EPS-a u akcionarsko društvo je korak ka privatizaciji onog vitalnog dela EPS-a, a to je hidrosektor. Ovakav EPS sa ovako zapuštenim i uništenim termosektorom nije dobra udavača ni za što. Jer ćemo mi uskoro morati imati sertifikate o tome za svakom proizvodu, maltene, sa koliko je, s kakvom vrstom energije je proizvedeno, da li je nekom energijom koja nije zelena ili jest. Umesto da se pozabavilo malo i opravkom, ali mnoge godine su izgubljene, tog termosektora i revitalizacijom, i mi ne možemo tek tako da dignemo ruke od toga, ovakvi kakvi smo. Očigledno je neko odlučio u ovom momentu da taj termosektor otkači i da ga strovali negdje usput, a ovaj vitalni hidro da ga jednostavno privatizuje kroz taj kapital koji kao dolazi iz Mađarske, a pitanje je čiji je, jer izgleda da neki ljudi koji su jako bliski vrhu vlasti u privatnim šemama su delegirani u bord te mađarske kompanije koja ulazi investicijski u ovo. Imate neka saznanja možda? Da, nije to tajna za ljude koji su u tom sektoru.
Znate, ljudi koji su sad... Hoćete da podelite odgovor? Ne, pa nije mi to posao da se bavim tim, to je za istraživačke novinare. Ljudi koji su sad taj inženjerski menadžment u EPS-u su po svemu sudeći veoma kompetentni. Ministarka pokušava da ih ponižava i diskredituje objašnjavajući da inženjeri nisu dobri menadžeri. Ne znam šta nju kvalifikuje da sudi o tome. Pa ti inženjeri su i napravili i vodili i držali taj EPS u najtežem periodu dok njene kolege iz SNS-a nisu doveli majstora za pečene prasiće. I onda je to uništeno. To nije pravi način, umjesto da te ljude uvaži, jer bez njih taj sistem ne može da se drži funkcionalnim. Neće doći neki inženjeri iz Norveške da drže taj sistem u upotrebljivom stanju, umjesto da ih uvaži i da sluša njihove savete i da svako radi svoj deo posla. Ima tu deo posla za ljudi koji se razume u financije, u što se ona verovatno razume, ima onaj deo koji razume istoriju, trajektoriju tog preduzeća. A razumeju se malo za razliku od nje i u to šta je ampera, šta je volt, treba da budu saslušani i da im se da prilika, jer oni izgleda su iz ovog malo vremena koliko vode to preduzeće preokrenuli stvari u odnosu na ono gdje su ga zatekli. Vidio sam gostovanja ta ministarke u nekim programima, to mi nije ostavilo neki utisak nekoga kome bih ja poverio na upravljanje tako ozbiljan sistem, kao i njene koleginice, ako tako možda se kaže, i kolege iz prethodnih vlada koje je vodio SNS ovih 10-11 godina. Pa dobro, ali iako govorimo o aktualnim ministrima, da li imate poverenja u bilo koga prethodnih godina? Pa ne znam, ali ovo stvar sam nešto, naravno, postoje par sektora koje sam sticajem okolnosti više pratio i bolje ih razumem. To je naravno sektor bezbednosti, vojska, odbrana, BIA, energetika i nauka u izvesnoj meri. Postoje stvari u koje smo svi mi po prirodi toga da živimo u ovoj zemlji upućeni, zato što nas se i tekako tiču, to je zdravstvo i školstvo. Svi vidimo na dnevnoj bazi na što to liči, ako imamo školsko dete ili kako god vidimo na što to liči i koliko je to srušeno, ne, mora zato da se bude Bismark. Koliko na aktualnu političku krizu u Srbiji utiče i situacija na Kosovu, eskalacija sukoba, imamo još uvek proteste u Leposaviću? Utiče, naravno, delom utiče po svojoj prirodi dinamike, čak i da se ništa ne dira, ali dobrom delom je utiče tako što vlast u Beogradu i vlast u Prištini manipuliše tom krizom koja non stop tinja. Oni je rasplamsaju svaki put kad im zatreba zbog neke političkog ćara ili u Prištini ili u Beogradu. Sasvim je jasno da ovo najnovije dešavanje da je bilo inicirano od strane Kurtija i prištinske vlasti zato što su se malo zaneli izborima koji su bili farsični, naravno, i formiranjem neke vlasti, a i zaboravili su kojim je pomogao da se napravi ta kvazi država, i onda su se toliko zanali da su ušli, da su se sporečkali sa američkom administracijom. To, tako ponašanje, načinilo je Vučića ozbiljnijim sagovornikom u ovom momentu. Ali mi, kao Srbija, mi nemamo čemu da se radujemo. U momentu kad je SNS došao na vlast na severu Kosova, nije bila ni jedna institucija kojom je upravljala Priština. Sada nema ni jedna institucija kojim upravlja Beograd. Kako rešiti situaciju? Kako vratiti Srbiju institucije? Da li vidite tu negde prostor za neki napredak? Ja mislim da dok su Kurti i Vučić ljudi koji vode taj proces, to teško da će da bude nešto što ima budućnost, zato što su oni neiskreno u tome. Oni u stvari nisu rekli ni jednu reč koja ide u prilog pomirenja i izlečenja tih dubokih rana između dva naroda. Odakle treba da se krene. Ovaj pravljenje zajedničkih institucija je kao ugovoreni brak. To nije brak iz ljubavi. Ok, može malo da se asistira s polja, u ovom momentu i treba. Ali njihovi ključni akteri na terenu, Vučić i Kurti, gledaju da izigraju dogovor na koji su prinuđeni. Odakle treba da se krene. Oni to nikad neće da ozdrave. Izlazak Srba iz institucije, izlazak iz policije, ništa dobro nije donio srpskoj zajednici. Oni su najprije naterani u te institucije, naterani u policiju, to ih je ovaj režim naterao, onda su izvučeni i ostavljeni, tako da im egzistencija zavisi od dobre volje Vučića i SNS-a. Naravno da ne može da funkcioniše bilo kakva vlast na bilo kojoj teritoriji, ako ona ne reprezentuje ljude koji tu žive. U ovom momentu na severu Kosova, ta vlast koja je rezultat izbora, gde je izašlo 3% glasača, oni ne reprezentuju te ljude i naravno da to nije upotrebljivo.
moraju stvari da se dovedu dotle da Srbi odluče, da žele da učestvuju, da participiraju u toj vlasti i da znaju da će tim participiranjem uticati na uređenje stanja na terenu, na kvalitet svog života, a ne da to bude samo farsa. Ali to znači da se slažete sa najavom novih izbora? Pa to je neminovno, pre ili posle. Pitanje je samo da li se na te izbore ide tako što su se nešto kobajage dogovorili Kurti i Vučić, što je neko naterao, što je neko obećao, ili postoje čvrste garancije međunarodne zajednice. Mislim da bi bilo dobro da je kredibilna pretnja koju smo čuli iz američke administracije, da bi sever Kosova mogao da bude izvučen van administriranja od strane Prištine. Volio bi da je to kredibilna pretnja, a ne samo nešto što je usput rečeno. E sada, kada govorimo o izborima, izbornim uslovima, videli smo kako su protekli izbori u Crnoj Gori i kažu da su to najpošteniji izbori u proteklih 30 godina. Koliko smo mi daleko od takve situacije, da li vam se sviđa taj model koji su oni primenili i kako do boljih izbornih uslova u našoj zemlji, budući da je opozicija već jednom pregovarala sa predsjednikom i nije bilo rezultata? Pa znate, u Srbiji smo zadnji put imali normalne izbore 2012. godine. I zato ja i kažem, dok god izbore organizuje Vučićeva vlast, mi nećemo imati redovne izbore, normalne izbore, legitimne izbore. Zbog toga i govorim o toj prelaznoj vlasti i spominjem ustre koje smo imali u našem regionu. Tako nešto je bilo i u Severnoj Makedoniji, bilo je i u Crnoj Gori, kad je društvena kriza dostigla taj nivo, da je to jedino moglo da stvari izvuče, da ne bi stvari otišle predaleko i da ne bi bile nasilne, a u Severnoj Makedoniji postoji još taj jedan dodatni rizik od međuetničkih sukoba. Ja se nadam da postoji taj nivo razuma i odgovornosti u ovoj vlasti, bez obzira što sad Vučić kaže, nikad ni po cenu života, da shvate da je to jedini način da mi izađemo kao društvo iz ove krize, na jedan miran način da napravimo tranziciju iz ovoga, što nije normalno stanje, ka normalnosti. Nakon tog prelaznog perioda, koji traje 6 do 12 meseci, idemo na izbore, pa možda će i oni da pobede. Iza sebe imaju 10 godina vlasti, ako su toliko sigurni da su pridigli zemlju, da su nas oporavili, kao što kažu, da su izgradili puteve, čega se onda plaše? Zašto moraju da kradu stalno izbore, ako je sve to tačno? Ali, kažem, postoje te mustre u regionu vrlo uspešne i, nažalost, to što se dešava u Crnoj Gori, način kako se dešava izborni proces, satnica posle koje se dobiju pouzdani izborni rezultati i sve ostalo, je u ovom momentu misaona imenica za nas ovde u Srbiji. A to nije normalno. Srbija je ipak po svemu treba da bude najrazvijenija zemlja regionu i zemlja koja ima najveći demokratski potencijal. I nema razloga da ne živimo u skladu s tim potencijalom. Govorili ste malo pre u prvom delu emisije o manipulaciji opozicije prema građanima, odnosno da protesti neće biti izmanipulisani od dela opozicije. S tim u vezi, neki opozicijni lideri smatraju da pravo sa ulica treba da idemo u Evropsku uniju. Šta vi kažete na to? Iskreno nisam čuo taj komentar. Ja sam za pristup, ako tako može se kaže, Srbija pa Evropa. Mi moramo da pospravimo stanje u ovoj kući, mislim da je to jedino realistično. Pa država koja je ovako razvaljena institucionalno nije poželjan partner nikome. Naravno da bi bilo dobro kad bi mi dobili neki wild card da uđemo prečicom ili kao ceo region, da bi to rešilo mnoge antagonizme u regionu, ali ova vlast to jednostavno ne želi, neće to da se desi. Mislim da je to o čemu sam govorio, taj neki prelazni period, je najbrže što može da nas vodi u tom smeru i da li će to biti punopravno članstvo vrlo brzo ili ne, ali u svakom slučaju Evropa bi trebala da pokaže malo više pravog interesovanja za ovaj region, a ne slanjem parlamentaraca koji imaju briefing kad slete sa aerodroma najprije sa režimom, pa tek onda, i njihovi dometi su da se nalažemo vrlo, vrlo skromni. Čak i kad bi imali kapacitet lični da menjaju stvari, nemaju institucionalno. E sad, sami ste rekli da ne učestvujete u organizaciji protesta, ali takođe kažete opozicija neće izmanipulisati ove proteste. Na osnovu čega to tvrdite? Pa želim da verujem da je tako i poznajem
ljude koji učestvuju u tome, jedan deo njih su ljudi u koje ja apsolutno imam poverenje da to nikad sebi ne bi dozvolio. A to su? Pa to su ljudi s kojima u ovom momentu imam nešto intenzivniju komunikaciju, Demokratska stranka, Zajedno, Lutovac, Zelenović, verujem i ostali koji su tu, ali u ovom momentu s njima više razgovaram i imam više informacija o tome kako stvari funkcionišu. Verujem da svi koji su i na prošlim izborima bili opozicija u ovom režimu, verujem da neće biti skloni da prave bilo kakav kompromis koji bi bio truo. Znači, mislim da sve oni koji su bili u bloku, čiji sam ja predsjednički kandidat bio. Na protestima ima najviše neopredeljenih građana i kome će oni biti meta? Da li će oni možda biti i pokretu Srbija centar, da kažem, prvi na listi? Ne bih ja građane zvao metama, ali mislim da su to ljudi koji svakako nisu za vlast. Naravno, među njima ima oni koji imaju uverenja i opredeljenja za koga će glasati, verovatno za neku od stranaka opozicije. Ima oni koji su protiv vlasti, odnosno za opoziciju, ne znaju za koga. Kad imamo slobodne izbore, mogućnost da se predstavimo, to će biti u redu. Nije bitno. Ja mislim da većina stranaka koje su proevropske orijentacije na neki način prema njima inklinira isto glasačko telo. I volio bih da nemamo sukobe tih malih razlika, jer nije ni vreme za to. Verovatno će biti nekog ukrupnjavanja političke scene pred sledeće izbore, zato što ovo s čim se suočavamo je mnogo ozbiljnija stvar, to je jedna razlika, mi ili oni. Ove druge razlike su manje. Evo, Pokret Srbija centar je ovih dana završio prikupljanje potpisa za registraciju političke stranke, 10.000 potpisa. To je ogroman posao, to u Srbiji. Od ovih ljudi koji su u parlamentu, osim jedne organizacije za koju verujem da je imala asistenciju, od kad je SNS došao na vlast, niko nije uradio. Svi ostali su preuzimali postojeće stranke, preregistrovali. Mi smo krenuli upravljanje stranke od nule, kao Greenfield. Evo, završili smo taj posao, prikupili smo 10.000 potpisa. Ja koristim priliku da se zahvalim ljudima koji su nam ukazali tu vrstu poverenja. Ja verujem, ako su nam dali taj potpis da registrujemo stranku, možemo da računamo i na njihove glasove. Kakvi su vam naredni koraci? Kako ćete se predstavljati, odnosno gde ćete se predstavljati? Pa nastavit ćemo sa ovom trajektorijom kojom sad vozimo. Bićemo među građanima, bićemo na ulici. Evo, i večeras Lutovac, Zelenović, Đorđe Pavićević iz Ne davimo Beograd i ja imamo zajedničku tribinu u Užicu. Nastavit ćemo sa putovanjima po Srbiji, sa razgovorima sa građanima. Srbija centar je tu u nešto tehnički inferiornoj poziciji, s obzirom da nismo u parlamentu, pa onda imamo manje i tog medijskog prostora. Naravno, na RTS-u ga uopšte nema. Zadnji put ja sam bio na RTS-u pola sata u toku predsjedničke kampanje. I objašnjenje da oni zovu samo parlamentarne političke aktere jednostavno nije tačno, zato što su neki građanski aktivisti koji se itekako bave politikom bili pozivani i bili gosti na RTS-u. Biće da je nešto drugo posredi. Na koje medijsko predstavljanje u predizbornoj kampanji bi po vama bilo, da kažem, koje bi bilo adekvatno? Mislim da je to sad, vaše pitanje je više tehničko kad dođe do toga. Mora da se promeni potpuno ambijent. Na tih 3 ili 4 nedelje koje traje kampanja, to ne menja mnogo na stvari. Pitanje je šta se danas dešava. Evo, to što sam rekao da Pokret Srbija centar, koji po svim istraživanjima je i tekako primećen i u stanju je da pređe cenzus sam, ne dobija priliku da se predstavi na tom javnom servisu. Nema šanse, potpuno smo tu blokirani. To dovoljno pokazuje kakva je situacija. To što će u nekoj predizbornoj kampanji neko dobiti pola sata, kao što sam ja dobio pola sata u toku predsjedničke kampanje, to jednostavno nije dovoljno. To nije dovoljno da ljudi upoznaju. Znate, u rukovodstvu Pokreta Srbija centar su ljudi koji su izuzetno ostvareni u svojim profesijama. Infektolog, profesor Dragan Delić, ambasador Duško Lopandić, profesor Slobodan Cvejić, doktor i ambasador Brkić, doktor Bojan Dimitrijević. To su sve ljudi koji su izuzetno poznati i ostvareni, ali zbog tog nedovoljnog medijskog prostora, verovatno još uvek mnogi građani Srbije i ne znaju da su oni u rukovodstvu Srbija centra.
Evo, sada znaju gledajući našu emisiju. Molim vas da iskomentarišemo i ovu, da kažem, akciju predaje ilegalnog oružja. Neki advokati, gospodin Prelević, smatra da je to protivustavna odluka, odnosno uredba, budući da se aboliraju vlasnici nelegalnog oružja. Šta vi mislite? Prelević je vrhunski pravnik, ja pretpostavljam da je on to govorio pravnim rečnikom. Ja se ne bih upuštao u tu vrstu polemike, jer nisam dovoljno kompetentan za to. Ali mislim da politički posmatrano, ne mislim da je loše da postoji kampanja za vraćanje nelegalnog oružja. I pozdravljam to što je vlast napravila tu kampanju. U isto vreme, naravno, dobrim delom to je urađeno i zato da bi oni preusmerili pažnju sa odgovornosti režima na sve to što se dešavalo, pre svega u Mladenovcu, jer tamo je i tekako moglo da bude prevenirano da se vodilo računa o tome. Naravno da i ta kampanja ima svoje limite i treba povesti o načinima, pažnju o načinima kako se sprovodi. Znate, to postoje stvari koji su deo kulture u nekom podneblju, u nekom narodu. To da se posjeduje neko oružje je deo naše tradicionalne kulture, činjenice da smo bili često i dugo pod raznim okupacijama, i to je stvar koju neko treba da ima u vidu. Kao što u Americi ne možete preko noći da kažete druga je politika posjedovanja ličnog naoružanja ili, ne znam, smrtne kazne u Americi u odnosu na ostale članice OEPS-a. Tako i ovde je to stvar koju treba jednostavno imati u vidu. Neke stvari kad probate naglo da savijete, onda ih polomite. To je proces koji treba istrajno, kontinuirano, uporno i konstruktivno da se sprovodi da bi se što više tog oružja pokupilo. Ali ja sam prilično uveren, evo zamislite i vi kako to vama izgleda, da će posle ovog prikupljanja nelegalnog oružja dosta toga biti prikupljeno. Ali svi oni kojima je to nelegalno oružje sredstvo za rad, a to su kriminalni miljeji, oni to oružje neće predati. A taj kriminalni milje je duboko povezan sa ovim režimom. I zato mi imamo taj nivo organizovanog kriminala. Njihovi drugari s kojima su bili na Skype-u, neće predati nelegalno oružje. To je sasvim sigurno. Dok se to ne bude dešavalo, mi nismo ozdravili. E sad, mnogi sumnjaju o podacima o broju predatog oružja i šta će biti sa njim na kraju. Kako vi to vidite? Da li će to oružje biti adekvatno uništeno kao što se najavljuje? A nisam siguran da će oni sve da unište. Mislim da nisu čak ni obećali. Verovatno deo tog naoružanja može da bude kasnije i prodat, nadam se, na legalan način. Ne želim da insuniram da će uraditi nešto nečasno s tim. Što se tiče broja, nemam razloga da sumnjam u te brojke s kojima oni barataju. Neka bude tako. Ako je tako, ja čestitam na tome. To je onda za sada uspešno urađen posao. Sada pomenuli ste i Mladenovac, odnosno slučaj u Dubani, i kažete da je mogao biti preveniran, budući da imamo sada i nova hapšenja porodica sumnjičenog za masovno ubistvo. Kako vi to posmatrate, budući da znamo da je, nažalost, porodica bila angažovana u vojnim oblastima, odnosno da je bio pripadnik vojske? Ne znam detalje. U svakom slučaju, ako su postojali neki indikatori da je taj mladić koji je počinio zločin bio sklon nasilnom ponašanju i da je bilo elemenata da taj sudski proces završi na drugi način, odnosno da ovo bude sankcionisan, i ako postoje indicije da to nije urađeno zbog ne znam kakvih uticaja sa strane, onda je to veliki problem. Ali, znate, kad pogledate ove ljude koji su bili u vrhu ovih grupa koje sad leže u zatvorima ili su u toku istražnih postupaka ili suđenja, pa vidite da su oni više puta bili suđeni, oslobađani, nestajali su, skraćivane su im kazne. To je mnogo ozbiljnija stvar nego što je to tamo. To tamo, naravno, trebalo je da se završi na drugi način. To što je nekom iz porodice neko oficir, ja se toplo nadam da mu to otac nije to sve oružje donio tamo, izgleda da i nije samo, nego je to mnogo, mnogo veći problem. Ali mi smo duboko obolelo društvo. Činjenica da je neko bio sklon nasilnom ponašanju i da je to tolerisano, a da su stvari završavale na sudu i da nisu sankcionisane,
pokazuje da mi imamo i urušeno pravosuđe i da smo sociološki posmatrano duboko bolesno društvo i da mi živimo u jednom realitiju. Zašto živimo? Zato što je ovakva vlast. Samo se o tome radi. Pa znate, kad neko kaže, pa to je sad neka kultura, pa da je to tako, onda bi Severna i Južna Koreja živjeli po istom obrazu. Ne žive, to je isti narod, samo imaju različite iste vlasti. Mi, nama je ovako zato što imamo ovakvu vlast. Da imamo drugačiju vlast, ličili bi mnogo više na zemlje Evropske unije, jer po svemu tu nam je mjesto. Da li će Srbija centar zajedno, dakle članovi istaknuti koje ste pomenuli malo pre, posetiti naredne proteste i protest, ili ćete ići individualno sa porodicom? Mi uvijek krenemo individualno pa se nađemo tamo, uklopimo se. Ne radi se o tome da je to sad nekakva partijska organizacija. Često se nađemo na istom mjestu da bi se vidjeli, pozdravili poslije u toku šetnje. Kako ko ode, neko ode, bude tokom cele šetnje, neko ode ranije, nekome to godine i zdravlje dozvoljavaju, nekome ne. Nije to nešto što se mora. Ljudi se jednostavno tamo dobro osjećaju. Taj protest je, kao što rekoh, nešto što je postalo cool, tamo dolaze ljudi raznih generacija, vide se tamo, to je sad postao izlazak u grad. Dobrim delom. Mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji. Poštovani gledalci, čuli ste gospodina Zdravka Ponoša, predsjednika pokreta Srbija Centar. Vama hvala na pažnju i doviđenju.